Ich freue mich sehr, dass mi je veliko zadovoljstvo i radujem se što Ambasada Savezne Republike Nemačke ima prilike da podržava sutrašnje izvođenje 9. simfonije Beethovena u Nišu. Nama je vrlo značajno učestvovanje Ambasade Savezne Republike Nemačke. To je dobar znak, to je dobra poruka da pripadamo jednoj velikoj porodici koja zagovara iste vrednosti. Ja ću nekoliko detalja reći o sutrašnjem koncertu. Mi smo doneli odluku da 9. Beethovenovu simfoniju izvedu, da kažem po znacima navoda, niške muzičke snage. Tako da u sutrašnjem programu učestvuju orkestar i hor Muzičke akademije u Nišu, akademski hor Studentskog kulturnog centra, ženski hor Studentskog kulturnog centra, kamerni hor Niški, simfonijski Niški orkestar i sve potpomognuto horom Obilić iz Beograda. Znači na sceni će biti, i naravno solistima, na sceni će biti 320 izvođača, umetnika, 210 članova hora i 110 članova orkestra i 4 solista. Program počinje u 21 sat na letnjoj pozornici. Dobrodošli ste, ali ja moram ovom prilikom da najavim jedan događaj koji će prethoditi ovom koncertu. To je potpisivanje ugovora na lokalitetu Medijana, kojim se započinje jako važan projekat koji je takođe deo obeležavanja jubileja, a to je projekat prezentacije vile sa peristilom i izgradnja zaštitne konstrukcije nad njom. Mi smo i ranije govorili o tome da smo uspeli da obezbedimo novac za ovaj važan lokalitet, znači 120 miliona je iz sredstava budžetske rezerve budžeta Republike Srbije obezbeđeno i u prethodnom periodu se sređivala, da kažem, dokumentacija, projekti, tako da smo konačno dobili pozitivan odgovor, urađena je tehnička kontrola i mi smo sutra spremni, znači da se potpiše ugovor između Ministarstva kulture i informisanja i Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, koji je nosilac ovog programa, projekta, tako da počinje jedan važan posao da se radi, a to je rekonstrukcija Medijane, jer bez svega toga čini mi se da bi program obeležavanja jubileja 1700 godina Milanskog edikta imao manji značaj. Sada smo sigurni da će do kraja godine i ovaj posao biti urađen i da će grad Niš imati šta da pokaže svim ljudima koji budu ga posetili. Medijana posjeduje mozaike, to je prostor od 11.000 kvadrata, nulte vrednosti, izuzetne vrednosti, to je 3. i 4. vek naše ere i to je jedno mesto koje bi da je bilo ranije pameti i razuma, ranijim decenijama, moglo da bude apsolutna atrakcija, pogotovo sada kad je Rim tako u modi, u filmovima, u serijama, u romanima, i da donese značajnu finansijsku zaradu gradu Nišu i da ne govorim i o njegovoj slavi.